Ćao dragi moji, dobrodošli na Anastasija Staša kanal i danas ću pričati o tome šta to ja radim u slobodno vreme. Odnosno radit ću Me Time Tag. A tu su i pitanja. A prvo pitanje glasi, šta gledaš, čitaš za vreme svog slobodnog vremena? Sam ovaj video radila, čini mi se pre 2 godine, ali kako vreme leti, stvari se malo i menjaju, pa sam eto žela da snimim ponovo video na tu temu i da podelim eto i neke novitete s vama. Ranije sam gledala filmove kada sam bila u srednjoj školi, još uvek nisu krenuli diskovi, uzimala sam videe iz videoteki dok sam bila u srednjoj i osnovnoj školi, dakle, i volala sam da gledam i kultne filmove i novitete. Međutim, u posljednje vreme, neko mišljenje je da se mnogo prave kvalitetnije serije nego filmovi i samim tim sam postala veći ljubitelj serije nego filmova. Želim s vama da podelim jedno moje otkriće novo, a zove se serija Big Little Lies ili Nevine laži. To mi je novi favorit kada su serije u pitanju, serije u produkciji HBO-a. Svi znate da je moja omiljena serija ikada, Game of Thrones, koja je također produkcija HBO, tako da je ova samim tim obećavajuća, ali kada sam odgledala prvih 6 epizoda, zaista sam se ozbiljno, ozbiljno, da kažem, primila na seriju i jedva čekam novu epizodu. Ja sam imala tu čast da među prvima pogledam epizode. Premijera čini mi se da 20. februara, napisat ću vam dole tačne informacije. Glumci u seriji su fantastični i jedna od najpoznatijih glumica na svijetu, kao što su Nicole Kidman i Reese Witherspoon. Upravo Reese Witherspoon nisam voljela bukvalno od ove serije, u seriji me oduševila i njen lik mi je posebno zanimljiv, ali Nicole Kidman me posebno dotakao u smislu da nekako može čak i najviše zbog njenog lika, sam nakon gledanja serije satima razmišljala o seriji, što mi se nikada iskreno ranije nije desilo s nekom serijom, uglavnom mi se to desi sa dobrim filmom. Tako je ozbiljnija serija i bavi se međuljudskim odnosima i životima koji naizgled izgledaju onako savršeno, a u stvari su veoma komplikovani. A sada ćete otkriti šta ja volim da čitam i smatram da će ovo biti veoma zanimljivo. Moj ukus kada su knjige u pitanju je veoma specifičan. Evo poslednje knjige koje sam ja uzela u Laguni. Naslovi su Logika u svakodnevnom životu i ova knjiga vas uči da dovodite ispravne zaključke. Ako mi je bila zanimljiva tema i knjiga je veoma zanimljiva, dosta poučna i jednostavno volim takvu vrstu knjiga, dok neki vole romani, knjige za opuštanje, ja biram ovakve naslove. Zatim, posebno zanimljiva je bila Mala škola filozofskog mišljenja i jednostavno tu također opet dosta toga mogu da naučim. Sve ono što sam propustila dok sam spavala na časovima filozofije, šalim se malo, ali zaista zanimljiv naslov, knjiga je mala, jako se brzo čita, tako da preporučujem. Zatim, ono što me također zanima, opet na neki način poučno, ljudska genetika, knjiga koja govori o tome da li će se bebe, na primjer, programirati u budućnosti i tako dalje. Veoma zanimljiva knjiga sa puno bitnih odgovora. I za kraj prisutnost. Nisam osoba koja pravi novogodišnje rezolucije, ali generalno ako bih pravila, jedna od njih bi bila da budem više prisutna, da uživam u svakom momentu. I ova knjiga na neki način govori o tome i veoma, veoma mi je zanimljiva. Zatim knjiga Dokaz raja govori o životu posle smrti i također mi ta tematika mnogo zanima i to je ukratko to kada su knjige u pitanju. I ja prelazim sada na sledeće pitanje. Pitanje je šta nosiš u slobodno vreme, upravo ovo juicy trenerke i slične plišane trenerke, zato što su mi najudobnije, u njima apsolutno ne izlazim iz kuće, samo sam po kući u njima, menjam majice i tu su obavezno, sad ćete se smijati, ali neke ovakve fluffy čarape koje me greju i pošto sam ja veoma zimogrožljiva i uvek mi je hladno, uvek volim da sam ovako nekim čarapama. A ponekad kad mi je hladno, navučem i neko ćebe preko sebe i obavezno tu su moje papuče koje ne izuvam. Ak papuče i one su sa vunicom, tako da su mi jako tople, a pošto sam ja zimogrožljiva, ja uvek volim da se utoplim. Inače, u okviru ovih pitanja ne postoji pitanje šta ti je hobi. I onda mi to jako bilo zanimljivo zato što mi je blogovanje bilo hobi dok mi nije postalo posao, dok sam se bavila nečim drugim i dok sam radila u firmi. Svakog vikenda sam živjela za to da se islikam, slikam puno kombinacija, da pišem nove blog postove i tako dalje. Međutim, u trenutku kada sam ja počela se bavim ovim, nisam imala više taj hobi. Ali kako sam sve više krenula
da ulazim u svet šminkanja, rešila sam da krenem i na profesionalne kurseve šminkanja. Tako da sada mogu da kažem da mi je šminkanje hobi, zato što u svoje slobodno vreme volim da i sama učim o šminkanju, da eksperimentišem, kao što sam, na primjer, danas očima radila. Koji su tvoji me-time proizvodi? Moram da vam pokažem. U pitanju su nove Lumsove senke koje se zovu Glam Supreme. Ja na očima imam Pearl Nijansu, Glam Supreme senke. I ono što me oduševilo jeste što imaju puno glitera, odnosno tih mini šljokica u sebi. Ova Pearl je upravo tako kao perla izdrubljena i ono što mi se novo dopada jeste da kada stavljate ovu senku neće vam pasti te šljokičave čestice svuda po licu, mnogo se lako nanosi. Vi možete da stavite jedan sloj prstom i da imate savršen izgled za svaki dan i da izaberete vašu boju. Ja ovdje imam zlatnu i belu, čini mi se da u ponudi i roza i još neka. Roza ima sigurno zapravo. I ja sam nanela danas malo više slojeva i veoma brzo sam kreirala ovaj make-up look. Sad ćemo baciti da vidite tačno kako je to izgledalo. Dakle, nadograđivala sam slojeve tako da se veoma vide. Radila sam neki blagi cut crease, ali kažem, eto, eksperimentisala sam i sa senkama. Koristila sam i one regularne Lums senke i ove Glam Supreme, odnosno Pearl Glam Supreme. I potpuno me oduševila, jako mi se dopada. Make-up look sam završila ovim Lums Fixing Sprayem. Ono što mi se najviše dopada jeste da nije težak, nije lepljiv, daje svežinu licu i pored toga što čini da vaša šminka duže traje na licu, nekako vam je lice svežije, osveženo. Prosto tako da mi je to super. A sljedeće pitanje je trenutno najdraži lak za nokte. Moji najdraži lakovi za nokte su ova tri Lumsova laka, a pogotovo ovaj glitter. Ova druga dva su Gold i Snow Angel. Ali glitter mi je omiljen iz više razloga. Prvi razlog je taj što prvo fenomenalno izgleda na rukama, jako su mi slatke ove šljokice, veoma fotogenične, pogotovo slatko izgleda na kratkim noktima. Ja sam inače nosila gel lak jako dugo i s jedne strane volim gel lak jer je to onako uredno i nikada neće da vam se desi da vam se skine deo laka sa nokte i to možda izgleda veoma ružno. Ali ja sam osoba koja jako brzo dosadi gel lak na noktima. To je inače razlog zašto nemam tetovažu, na primjer, zato što ako mi dosadi lak na noktima možete misliti kako bi to tek bilo za tetovažu. Ele. Ovaj lak, pored toga što je veoma sladak i što lijepo izgleda na noktima, je meni super zato što dugo traje. Mnogo duže traje od onih običnih lakova koji se mažu, a mi se više skinu onako na vrhu. A ovaj, ukoliko se skine na vrhu, to će manje da se primeti. Tako je. To je živa istina i zato iskreno volim ove šljokičave lakove, jer prosto duže traju i manje moram da brinem da mi se ne skinu sa nokta. I ovaj konkretno ide uz apsolutno sve što obučem, tako da mi je to sjajno. Sljedeće pitanje je: šta jedeš, piješ u vremenu za sebe? Pa, nedavno sam na novoj ishrani i totalno sam izbacila šećer, bijelo brašno i prženu hranu, tako da često kuvam za sebe tu, da kažem, specijalnu hranu. I sada ću u ovom videu podijeliti s vama jedan recept koji je bukvalno za 5 minuta veoma zdrav i može da bude ručak ili večera. A on podrazumeva integralne špagete koje ćete skuvati, dakle nema bijelog brašna nego od integralnog. Dva fileta bijelog mesa koje ćete posoliti morskom solju i zatim sitno iseckati. I, na primjer, dve tikvice koje ćete sitno iseckati. Prvo se stavi tikvice. Ja koristim tiganj koji je grill tiganj i koji bukvalno može da radi i bez ulja, ali možete staviti malo maslinovog ulja za pečenje. Zatim, kada izgrilujete tikvice, možete da ubacite komadići bijelog mesa. I dugo sam tražila pasirani paradajz koji nema šećera i našla sam u konzervi i zatim pola konzerve tog pasiranog paradajza dodati i dobro izmešati i sve to pomešati sa špagetama i to je jedan super recept, to je bio, na primjer, moj jučerašnji ručak. Tako da tu u slobodno vrijeme volim i da kuvam, ali eto, tako neke instant, brze, a s druge strane veoma zdrave recepte. A sljedeće pitanje je trenutno najdraža sveća. Najdraže sveće su mi Yankee Fresh Cut Roses, mi je jedna od omiljenih, kao i French Vanilla koja mi je malo izgorela. Ali to su dva mirisa koje najviše volim. Također obožavam Diptik sveće, jedva čekam da kupim novu.
Da li imaš vremena za sebe izvan kuće? Vreme za sebe izvan kuće provodim na treningu. Kad 2 meseca idem u Fitness Tribe teretanu, koja je fantastična i skoro sam sve treninge isprobala. Joga mi je super, balans, treninzi su mi super, ali definitivno najmiljeniji mi je cardio box. Moj trener je Sara, ona je savršena, jako mi se dopada njena energija, jako mi se dopada energija na treningu. Trening i za telo i za dušu, tamo se izbaci sav stres i negativne energije ukoliko imate, dakle preporučujem. Da li si ikada išla sama u bioskop? Funny thing about me. Ja sam u srednjoj školi isključivo išla s nekim na odmor, nikako nisam htjela da izađem sama na odmor. Vjerojatno to radi jedinicu u meni, ja ne volim ni da se šetam sama, ne volim ni da izlazim iz kuće sama, a kamoli da idem u bioskop sama, tako da ne idem u bioskop sama. Ali, obožavam da sama kod kuće nekad imam to slobodno svoje, samo lično moje vrijeme da se opustim i to je uglavnom uz neku seriju ili film, ali opet kažem, u bioskop idem isključivo ili sa svojim mužem ili sa prijateljima. Najdraži online shop. Što se tiče online shopova kao što su MyTheresa i Net-a-Porter, ja više volim da kupujem u radnji, zato što stvarno mnogo uzimaju na carini. Međutim, poručivala sam sa Kylie Cosmetics online shopa, sa Morphe Brushes i Anastasia Beverly Hills online shopa, to kada je šmink u pitanju. I generalno, ti sajtovi također uzimaju carinu i dobro fore ukoliko imate nekog u Americi, ja sam tako radila, poručila sam na adresu moje drugarice Sare i onda ona mi poslala čim je našla nekog ko dolazi u Srbiju. A što se tiče direktnog poručivanja u Srbiju, najviše poručujem sa sajta romvi.com i ostavit ću vam dole linkove. Zaista sam prezadovoljna kvalitetom njihove odeće i jako mi se dopada. I za kraj, da li želim nešto da dodam? Želim da dodam da koliko god svi puno radili, koliko god brzo proleće vrijeme, pogotovo sad u vrijeme Instagrama i ostalih socijalnih mreža, mislim da je jako bitno da se posvetite sebi, da ukoliko imate kadu, nekada napunite kadu, upalite mirišljave sveće, uživate u cveću, uživate u malim trenucima koje čine život i koje vas čine srećnim i pogotovo da izdvojite slobodno vrijeme za vaše najdraže, za vašu porodicu i prijatelje, jer na taj način pravite balans i jednostavno život je lepši. To bi bilo to, nadam se da vam se video dopao. Ne zaboravite da lajkujete, meni bi puno značilo i pretplatite se na moj kanal ukoliko to već niste. Komentarišite mi šta vi najviše volite da radite u slobodno vrijeme, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ja imam gomilu poljubaca. Ćao! Ćao!